Ćao Booster Packovci, dobrodošli na Langušteni kanal, dobro jutro. Otvaramo opet tri Booster Packova, danas bi mogli da otvorimo DuckTales Remaster. 37 centi, baš je skup ovaj Booster Pack, da vidimo na marketu kako se kreće cena. Hajde da zatvorimo ovo, da nam ne smeta. 37 centi, 59 komada ima, 74 ponude. Dobro. Jeste skupo, ja sam valjda dobio taj Booster Pack. Ovako, teo sam da igram ponovo DuckTales Remaster, ali imam gamepad, igrao sam ga na starom kanalu i teo bi ponovo da ga igram, ali nažalost ne znam gde mi je od gamepada, pošto je bežični, ne znam gde mi je onaj USB stick koji poveže sa USB-a na gamepadu, znači nemam pojma gde mi je to i zato oni ne mogu da igram to, mislim možda na tastaturu i smišljam, ali odnosno samo na tastaturu, ali mnogo je teško tako da igraš, tako da ne bih želeo na tastaturi da igram. Kad budem nabavio taj USB ili neki novi gamepad, onda ću da igram to ponovo. Ok, cool, dobili smo tri različite foil karte, su mnogo skupe, ali znate šta je lepo? Emocije, emocije su toliko slatke, brate, mnogo su cool emocije. Sad ću da vam pokažem kako izgledaju emocije. Ja sam kupio dve, tri emocije, jednu sam platio čak 2 evra ako se ne varam. Emocije su mnogo, mnogo slatke. Htio sam sve da imam, ali nažalost su preskupe bile. DuckTales, jel tako? DuckTales. E, pazite sad ovo. Emocija. Vidite kako dobro. Ovo je 10 centi, ovo ni nije toliko skupa. Ali, na primjer, foil karta 1.49, ovo je 9 centi. Ovu sam ja kupio. Ovaj, skruči, muči i sam kupio ovoga. Znači, čekaj malo, onda ni nije toliko skupo. A, da, ovaj je bio skup. Ovaj Scrooge, ovaj bre, Donald, nije Donald, nego Dagobert, barem na nemačkom se tako zove, na engleskom se zove Scrooge, na nemačkom se zove Dagobert, na našem valjda Paja, ne, ovo nije Paja Patak, Paja Patak je onaj mlađi, ili? To su mu unucici, ne, čekaj malo. Pobrku sam, nisam gledao davno seriju, znači ovi Tik, Trik i Trak na nemačkom, sada ne znam kako se zove na našem, pišite u komentarima, to su njegove unuci, ili? Od Paja Patka sinovi valjda, nisam siguran. Ok, kako god, DuckTales nismo dobili nažalost nijednu foil kartu, ali ne gubimo nadu, nadam se da ćemo dobiti Enclave. 14 centi, nisam igrao igru, igra je bila valjda 20 centi na marketu. Da vidimo. Ok, barem smo dobili tri različite i to je cool. I to je nešto. Vidim da puno ljudi gledaju otvaranje booster packova. Nekome je to mnogo zanimljivo, brate, šta ću dobiti, šta ćemo otvarati, tako da teo sam da se zahvalim što gledate otvaranje booster packova i što podržavate to i što lajkujete i što komentarišete. Vole bi da ljudi malo više šeruju klipove po YouTube-u, po Facebooku ili sa prijateljima, tako da to mi malo nedostaje s vaše strane, ali ipak sam zahvalan što gledate, što pratite LN kanal, ali kao što sam rekao, vole bi malo da šerujete više. Ovako, otvaramo treći booster pack za danas, zadnji, Aero Truck Simulator 2, igra je bila 3 ili 4 evra na Winter Sale-u. Pišite u komentarima kad će biti novi sale na Steamu, Summer Sale, ono negde u junu počinje, ili julu, ili maju, nisam ja siguran, pišite u komentarima ako znate. Ok, treći zadnji pack za danas, Aero Truck Simulator 2, let's go, da vidimo koliko... košta, ok, tri različite, to nije loše. Imam još jedan pack da vidim baš koliko vredi ovaj booster pack. Gde si? Izgleda nemam, brate, još jedan booster pack, ili sam ja čorav? Nemam ipak. Ok, kako god, to bi bilo to, prijatelji, mi se vidimo opet sutra ujutru. Hvala vam da ste pogledali ovaj klip. Ostanite na Langušteni kanal, vidimo se i čao!